Ajde da Romana... E, Shinji, idemo da gledamo trku hibrida. Ja sam spreman. A bukvalno... Evo imam i na tebe jedan, Shinji, ako ti treba. Čekaj. Shinji, a vidi ovaj rad, vidi ovaj rad. Marko, opa! A stolice što nemamo, to nema veze. Jel, ću se ponesemo? Pa gotovo. A misliš za box stolice? Pa uzit ću preko ovog izvaljeno. Znam, brate, sedim po GTA. GTA! Nemoj sad da izotimaš nekog sad uspucao. Drive bajt. Rad, ne, ovoga, bajs ga radi. Bajs ga radi na nasilje, znaš? Radi na nasilje. Roman i Roman pravi. Ti si pravi, on je Roman. Onaj biciklista. A Cindy te... Rodila mama dva sina, jedan bio normalan, druga bio biciklista. Brat. Ajde, nemoj da mi tu, brate, ti pidlečiš malo svaki put toliko i za sem. Ali ovo je fascinantno što mi uvijek imamo ormar u autu, brate, mili, ovaj moj burazir nije normalno. Ovaj ciga nije normalno, majke mi. 50 ljudi ima isto mišlje. Hoćeš do Kraljeva da ideš peške. Znaš kad je Bađa rekao da su gadne, ali mu bilo glupo, pošto znaš kako se Bađa pravi ovak film? Pa je rekao, nije mi nisu mi gadne, nego kako se zove ovo, ova krivina ovde malo, evo zbog toga mi... Ajde sad cipe gorimo za kaznu. Nebitno, ja mu kažem, Bađo, slobodno reci ja su gadne, neće se niko uvrediti. Ne, krivinica ova... Kako se neću uvrediti, kako... Bađo. Bajiću. Bađo. Nebitno, pa ne razumeju nas, Bajiću. Gadan. Sad ću da te stavim na... Alo, Rondel 058 sa sirotinju. Kako bojemo stavili točak na auto, bacit ćemo ga u falš i vezati, razumeš? Kupio si točak. E, to je mali problem što je kupio točak, ali još nema auto. To je jedan od problema. A, brate, ne, to je najjača stvar. Ne, stani. Kao ćete kao, brate, imam ja 36-ticu za 12.000, brate. Ali uvek ja mogu u garažu da je ubacim, da mi bude lepa garaža. Slušaj. Daš, za kineski gadan točak, 3600 eura s kineskim gumama, za auto koji uopšte ni nemaš. Znači, druže, staje se, gde je sve to otišao. Baš lepo vreme za to. Dobro došli ljudi u moj novi video. Snimljeno. Od količine radijacije tvojih nogu. Svađat ćemo se. Pogledaj, druži. Ledi! Černobil si mi napravio. Ledi, znaš. Černobil si mi napravio. Kako se zove? Gajgero brojač mi je najtreba. Vidi. Jo, kaj šak. Niko papak, brate. Shinji, a ti ideš po Kraljevu, poznaš se s ljudima kao. E, kao. Posle će biti, svi znaju Shinji. Znaš. A few moments later. Lera, šuti bre. A vidiš kako konji napuštaju motore, nazad. Jedan po jedan, nema ono da ide. Da, i sam svaki lera, jedan motor. Ode. Neće sad otvoriti materiju. Odnosno, jedan je malo veći N. Nije baš mali N, malo je veći N. Hibrid. A vozim u klasi malo. Vozim u klasi malo. Prljam je na gilažu, vidi ga. Vid, ovaj sirenu nije izvadio. Živio. Sirenu.
Evo ih čuješ i gore u brdu negde. Simoviću. Evo ih, evo ih. Bez peja, brate, prijetno. Da, i sport brže duže od ovih pre, znaš? Da, i to dosta. I to dosta brže. Centimetar moraš. Da smo se uspravi, ja i ti od skladove do svega, a? Karbo, a? Vi kako mi smo ko svinje od kafe, o? Tvoje dece smo pojeli na truče pa. Ljudi, kako da saznamo gde su pljeskavice? Brate, ja sam jako gladan, majke mi, ovde mi ovako, ovakva rupa. Uvaj, to ću opet do meči ikada nas napomeni, ej. A ga maži. Ovo je baš brr. Bravo me! Čuo te! Makro ti! Kad ti mu gledalo? Je, najbolji auto! Da, ljudi, nismo stigli ni da uvedemo klip kako treba i da malo tamo ovaj, po boksovima snimimo kola kako treba zbog jednog nemilog događaja što se desio, ovaj, što se dogodio na stazi trkačkoj u Beranovcu, blizu Kraljeva, jedna od, to jest nije jedna od, već sigurno najopasnija staza u Srbiji, kao što je pokazala i ovaj put. Došlo je do incidenta, malo izletanje i udarac u zaštitnu ogradu. U pitanju je klasa hibrid Jugo, ovaj, kao što znate imaju dve klase, hibrid i mali N. Hibrid je ona malo brža klasa, a mali N je sporija, tako da vam objasnim. Ovaj, momak je izletao, udario prednjim delom automobila, ako zaštitna ograda, prednjim delom automobila sa ozbiljnom brzinom u zaštitnu ogradu, preleteo i skotrljao se niz padinu, tu ima malo padina, skotrljao se niz padinu. Ovaj, delovao je ozbiljan udes, ali nije delovao toliko ozbiljan da bi došlo do toga što, čega je došlo. Ovaj, znači, preminuo je u bolnici, hitna ga izvadila iz auta, izgubio je mnogo krvi, nešto ga je iseklo po vratu ili glavi. Ovaj, u pitanju je, ja ga lično ne poznajem, poznaje ga Šinđi jako dobro, ovaj, moj mehaničar koji je bio sa nama, i poznaju ga još ti ljudi koji su bili s nama i koji smo išli da gledamo iz Novog Sada. U pitanju je Vladimir Šekularac, kažu da je ozbiljan vozač i jako dobar čovjek, i to ne ono kao ovaj, u pokojniku sve najbolje, već da je stvarno bio ozbiljan vozač i da je bio mnogo dobar čovjek. Tako da, ovaj, sranja se dešavaju svuda, pa evo i kod nas i u našem okruženju. Na sreću, dugi niz godina nije bilo ovako neko dešavanje, kako rekao Šinđo, 2005. Ali tako? Od 2005. Ovaj, nije bilo ovako nešto na našim stazama. Ovaj, tužan splet okolnosti i
loša sreća, otko znam što se desilo, tako da, na veliku žalost, desilo se.